Draga Gica, kako je tebi pica? Joj, smrdljiva, bljak. A de ti men reci, kako se ti? Da ja tebi odmah kažem, ti toga debila što ti je dicu napravio, jele, što ti ga isprdja, pošalji opet tamo bogomilcima tamo onima ili koji kurac, šta ja znam šta su oni tamo, smrdljivci. Braća Grim, jebem ti mater. Da, ono, u startu, bljak. A ti, draga seljko, kažem ti, pošalji ga ča i onda ideš dalje. Bak, joj, govana jesta, govana jesta, a? Ču ti njega izdržati? A? Ču ti njega izdržati kad sad to sve bude kak je? Hoćeš. Da. Joj. Ja želim umrt.